Listamo štampu, komentarišemo dnevno političke aktuelnosti. Sa nama je ovoga jutra politikolog Vuk Velebit. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro došli. Koronavirus svakako najvažnija tema svima. Preklapa se sa, rekao bih, drugom najvažnijom kod nas, a to su izbori, ali o tome ćemo. Juče smo imali redovno obraćanje premijerke, zatim to predveče, to jest uveče i vanredno obraćanje predsednika Srbije, koji su govorili o tome na koji način će se naša zemlja boriti sa epidemijom. Politika donosi na naslovnoj strani jednu od pomenutih mera, penzionerima po 4.000 dinara jednokratne pomoći, korona maska na pijaci u Beogradu za 250 dinara, trudnice zaražene virusom rodile zdravu decu, Katanac na Euroligu, Zvezda zarobljena u Madridu, u Italiji rade samo apoteke i prodavnice hrane. Kako mislite da se kao društvo u ovom trenutku nosimo sa izazovom? Ja mislim da sinoćna konferencija za medije predsednika može da se analizira iz nekoliko aspekata. Generalno mislim da je u ovakvim situacijama je dobro da imate obraćanje predsednika ili najviših državnih funkcionera. Videli smo da je u Americi predsednik Trump, u Francuskoj predsednik Macron imao slično obraćanje kao predsednik Vučić i dobro je... Predsednik Trump koji je doduše odbio da se testira, iako je bio u kontaktu sa zaraženim. Jeste. Ali mislim da u ovakvim situacijama je dobro da izađete pred građane i da nekako pokušate da umirite situaciju i da budete što je moguće transparentniji. Međutim, problem sa našom situacijom jeste što iz ranijih iskustava, iz raznih afera ove vlasti, iz slučaja poplava u Obrenovcu, nesnošenja odgovornosti, mi smo danas zapravo dovedeni u jednu situaciju, vrlo nezgodnu situaciju, kada se pogotovo nalazimo u ovakvim kriznim situacijama, to jeste da nismo sigurni da li da verujemo predstavnicima vlasti kad nešto govore, da nismo sigurni da li su sposobni za to i da nismo sigurni uvek da li nam govore istinu ili ne. Meni je jako zanimljivo to kako smo za samo dve nedelje došli u situaciju da od priče od najsmešnijeg virusa u istoriji, znači to je izjava doktora Nestorovića, i to je bila jedna, mislim, jedna tragična konferencija za medije gde se predsednik Vučić smeje u pozadini, gde je bio niz jedan neprimerenih šala, da smo došli u situaciju da dve nedelje kasnije imamo, ja bih rekao, vrlo zabrinutog predsednika Srbije. Evo kako danas piše, predsednik priznao da nas čekaju teški dani. Vrlo zabrinutog predsednika Srbije. Mislim da je on sinoć nastupio u svom jednom uobičajenom maniru, a to jeste da drami, opet se svađao sa nekim. I taj njegov nastup je, može se napraviti paralela, ne znam, sa pitanjem Kosova, na primjer. Znači, uvek je drama, uvek je biće najgore, ali onda ako bilo šta bude posle dobro, to će se onda predstaviti kao velika pobeda. Iako je sinoć, ja mislim, iako je predsednik Vučić sinoć pokušao nekako da politiku ostavi sa strane, ja mislim da je i taj govor imao neke elemente predizbornog govora. Upravo i činjenica da na naslovnoj strani imamo da penzionerima će biti uplaćena ova jednokratna pomoć od 4.000 dinara, jeste i govori o tim nekim porukama koji imaju za cilj da zadovolje različite grupe. Mislim da je, na primjer, s druge strane dobro da se lekarima u ovom trenutku povećaju plate, jer oni su naši heroji, oni će biti najviše izloženi. I ne samo u ovoj situaciji, rekao bih, s obzirom na to kako je sistem, usudit ću se da kažem, zarđao, oni su heroji svakog dana, je li tako? I ovo ne bi trebalo da bude sada. Zato je veliki problem danas što smo mi zapravo dovedeni u situaciju da više ne znamo kada predstavnicima vlasti da verujemo, a kada ne. Kako se uspostavlja to poverenje? Pa to poverenje se uspostavlja, ja mislim, godinama, ali ovde godinama je zapravo rađeno sasvim suprotno, uspostavljeno jedno nepoverenje, tako da je danas teško da verujete kada vam neko nešto govori. I mislim, ja mislim da juče bio jedan najočigledniji primer toga, gde ste tokom dana imali konferenciju za novinare premijerke Brnabić, koja je rekla da je broj respiratora državna tajna, a onda imate predsednika Vučića koji uveče iznosi tačan broj respiratora, što je pod jedan kršenje zakona, znači to je odavanje državne tajne, a pod broj dva, to nam govori da predsednik Vučić u ovoj situaciji želi da ima potpunu kontrolu nad informacijama i da je on jedini koji može da obaveštava građane o stanju u zdravstvenom sistemu, o tome kako se situacija razvija, da bi se naravno opet on predstavio kao spasilac. Kršen zakon i kada je prethodno bilo poznato da je tokom svinjskog gripa postojala, da su postojala 352 ili 4 respiratora? Da,
A ono što je meni bilo još zanimljivije jeste način na koji je on objasnio zbog čega nije bilo rečeno zašto je državna tajna da je broj respiratora, pa je uveče rekao, dakle, da bi on strancima prikazao da mi imamo daleko manje nego što zaista imamo da bismo mogli da dobijemo više. Mislim, kakav je to odnos i prema drugim državama? Kako vi gradite poverenje ako svesno i javno govorite da ste vi lagali nekoga da biste obmanuli za broj da biste dobili više? Jasno. Imamo, a vratit ćemo se na priču o poverenju i nešto kasnije, imamo i veliki problem sa komunikacijom, rekao bih, generalno sa širenjem neproverenih u najmanju ruku informacija, što naravno doprinosi dizanju nekih tenzija. Sa druge strane, evo imamo i tvrdnje pojedinih pacijenata koji kažu da se smatraju rizičnima, da su ih epidemiolozi vratili sa testiranja, danas piše na naslovnoj strani, dobili uvrede umesto testa na virus. Nišlika Mirjana Jovanović kaže, lekar mi je rekao, nemoj da vas nabijem 3 dana na infektivno sa zaraženima, pod pretpostavkom da je ovo tačno. Da li nam i to govori prosto o nivou tenzije i problematičnosti situacije? Naravno da u ovakvim situacijama može da dođe lako do tenzija i sa jedne i sa druge strane. Mislim da je zaista potrebno da svi nekako budemo što je moguće mirniji u ovim situacijama. I ono što je zapravo veliki problem, što može sutra da bude, jeste da ako dođe do povećanja broja pacijenata, da dođemo u situaciju preopterećenosti zdravstvenog sistema. Ja nisam stručnjak za koronavirus, niti želim da pričam o tome. Prosto neko intelektualno poštenje nalaže da ne govorimo o temama o kojima nismo stručni. Jedino što mogu da primetim prateći i svetsku štampu i ono što su druge države radile i što su studije pokazale i kako su države u Istočnoj Aziji postupale i kako neke evropske države danas postupaju, jeste da je što pre smanjite sva javna okupljanja u zatvorenom prostoru, znači smanjenje socijalne interakcije na minimum, to je veća mogućnost da prolongirate taj talas, prvi talas velikog broja pacijenata, što smanjuje mogućnost da dođe do preopterećenja zdravstvenog sistema. I upravo studije pokazuju da ta preopterećenost zdravstvenog sistema će pasti ukoliko sprovedete mere, neke države zatvaraju škole i fakultete. I to su, ja mislim, zaista preventivne mere. I dobro treba još jednom da se razmisli da li to treba da se uradi danas ili treba da čekamo još 2 nedelje, kao što je Italija duže vremena čekala da se upusti na takav korak, pa su se našli u situaciji u kojoj su se našli. Tako da nije samo to pitanje smanjenja broja zaraženih, to je pitanje smanjenja preopterećenosti zdravstvenog sistema, kada će zdravstvene radnice biti najizloženiji i kada možemo dođemo u situaciju da nemamo dovoljno zdravstvenih radnika i da su nam bolnice pune u takvim situacijama, to je nešto što treba da se izbegne. Što se kaže, dakle, pripremanje adekvatnog odgovora. Govori se i o tome da bi izbori mogli da budu pomereni upravo zbog ove situacije. Predsednik nagovestio mogućnost odlaganja glasanja zbog virusa, pišu novosti na 3. strani, pomeranje izbora i do 2 nedelje, konsultacije kada se šef države vrati iz Nemačke. Mislim da je takvo razmišljanje dobro i mislim da bi svakako bila dobra odluka da izbori budu odloženi u skladu sa procenama i kako se bude odvijela situacija u Srbiji. Da li za 2 nedelje, mesec dana ili za nekoliko meseci, ali mislim da je to, na primjer, dobra poruka koja je sinoć poslata sa ove konferencije za štampu. Dobro, u tom slučaju, rekao bih, javni interes bi više nalagao, jel tako, očuvanje javnog zdravlja nego striktno poštovanje zakona, odnosno normi propisa. Naravno, i u takvim situacijama ja mislim da javni interes svakako treba da bude ispred bilo kakvog političkog i jako je bitno da i vlast i opozicija ne koriste trenutnu situaciju za međusobno obračunavanje, nego mislim da postoje bezbroj drugih tema gde može da se uputi kritika i od strane opozicije, ali isto tako i vlast ne treba da kreira nekog neprijatelja u ovoj situaciji. Jel se ponašaju tako, jedne i druge?
nisam baš siguran da se skroz ponašaju tako, ali smo čuli, ja mislim, juče i dosta poruka i od predstavnika opozicije da politika treba da sada bude u drugom planu. Zanimljiva situacija za slučaj da izbori ostanu kako je i najavljeno, stiže iz Kragujevca. Blic piše, Milan Urošević iz Kragujevca pomera granice srpske politike sa Srpskom naprednom strankom u Republici, a sa opozicijom na lokalu. Funkcioner Srpskog pokreta obnove pošlo mu je za rukom da spoji nespojivo. Kandidat je za republičkog poslanika na listi vladajuće SNS, ali i na opozicijalnoj listi za odbornika u Kragujevcu. Pa, mislim, ovo je jedna suluda situacija i to govori na neki način i o stanju u našoj političkoj areni gde više nije ni uobičajeno ni tako nešto raditi. Mislim da bi se takve neke situacije predupredili, da bismo imali mnogo veću predstavljenost građana u parlamentu, da treba razmisliti naravno i o promjeni izbornog sistema, ali verujem da to sad u ovom trenutku nije tema, ali za budućnost treba razmišljati o tome. Jel se to zove politički oportunizam? Pa mislim da da. Mislim, ako će vam doneti korist da na lokalu budete na listi opozicije, a na republici na listi vlasti, to je svakako oportunizam. Mislim da je zanimljivo, isto sad kad smo pomenuli baš ove izbore i liste, da, na primjer, na listi Srpske napredne stranke nema ni jednog aktuelnog ministra osim ministra Nedimovića. I mislim da se u Srpskoj naprednoj stranci sprema jedna čistka pred izbore. Tako da će biti jako zanimljivo, na primjer, vidjeti ko će biti ministar policije nakon izbora. Ali nije prvi put da se najavljuju slični potezi, da se najavljuje u promjene, rekonstrukcije i tako dalje, da se posle prethodnih najava bar nije desilo ništa suštinski. Ja mislim da nije prvi put, ali jeste prvi put da smo imali ozbiljnu situaciju razmimoilaženja u mišljenju i nekih sukoba unutar Srpske napredne stranke. Tu pre svega mislim na odnos između ministra Nebojše Stefanovića i predsjednika Vučića. Ako vidite da, na primjer, Vučić prilikom posete Krušiku je poslao neke poruke kao biti odgovornik za Krušik, to, ja mislim, i direktna poruka ministru Stefanoviću. Jasno. Kad govorimo o izborima, notari prihodovali 210.000 evra u izbornoj kampanji. Politika na naslovnoj strani donosi naslov: pola miliona građana dalo potpise strankama. Javnobeležnička komora ranije obavestila javnost o agresivnom ponašanju na terenu, krajnjem nerazumevanju i zahtevima organizatora da pravilnici više od 10 sati, to je, pardon, pravnici više od 10 sati neprekidno rade na overama. Je li mi to očekivano ponašanje na samom početku kampanje? Mislim da jeste. To uopšte ne čudi i da će se svaka situacija koja je moguća da se izvuče što više novca i od samih građana za različite potrebe biti iskorišćena. E sad, stižu nam i nešto drugčije poruke ovih dana, to je proteklih se možda nešto manje pažnje pridavalo njima, upravo zbog toga što je epidemija glavna tema sa mnogo razloga. Godišnji izveštaj Ministarstva spoljnih poslova Sjedinjenih država o ljudskim pravima u svetu. Danas su tekst o tome. Vlast u Srbiji protežira tabloide i pritiska pravosuđe, bez obzira na sve ono što možemo čuti u svakodnevnom govoru kod nas. Dakle, stižu nam povremeno ovakve izveštaje što je iz Evrope, što je iz Sjedinjenih država. U posljednje vreme nam sve češće stižu izveštaje od različitih međunarodnih organizacija, ali i od različitih država o stanju demokratije, i mislim da je situacija postaje alarmantna kada pričamo o demokratiji, o stanju i medijima, nezavisnosti pravosuđa, radu nezavisnih institucija. I to je ono, nažalost, na šta vlast ne obraća pažnju i što nekako odbija da prihvati da je situacija takva, što mislim da je jako loše, jer danas, godinama unazad, imamo veliki broj građana koji napušta našu državu i pre svega mladih ljudi. Znači, to su ljudi i moje generacije koji su završili fakultet nedavno, koji već na osnovnim studijama razmišljaju gde će da idu na master i gde će živeti. Mislim da je danas situacija daleko drugačija, na primjer, nego 90. godina, kada su ljudi odlazili pre svega iz egzistencijalnih razloga. Znači, da bi preživjeli, da bi imali posao.
Danas, šta je danas? Je li to poverenje o kome smo malo prepričali? Danas je, ja mislim, naravno da će ljudi uvek težiti da budu i bolje plaćeni, ali mislim da je danas situacija da ljudi pre svega žele da žive u jednom uređenom sistemu gde će se poštovati njihovo dostojanstvo. Jer danas je dostojanstvo građana u Srbiji totalno ugroženo, ja bih rekao. I žele da imaju i dobre javne usluge, da imaju dobar zdravstveni sistem, žele da sutra njihova deca se ceni njihovo znanje, odnosno šta znaju, nekoga znaju, a to je sve ono što danas nemamo u Srbiji. I zbog toga mislim da vlast mora ozbiljno da razmisli o tome da nikakve specijalne mere koje vlada najavljuje i nikakve postice i subvencije neće doprineti da ljudi ostaju ovde, nego jedino što može da doprinese da ljudi iz Srbije prestanu ili da se smanji broj onih koji odlaze, jeste uređivanje sistema i uspostavljanje pravne države, a to je ono što mi danas nemamo. Osluškuje li vlast to? Dakle, čuli smo mere za podsticanje u okviru populacione, ali tako, politike. Čujemo, pa pre svega naravno u izborima, a onda posle toga nešto ređe da je odlazak građana i mladih pre svega izuzetno važna tema. Postoji li način zapravo da ljudi usmere svoje očekivanja od vlasti ka vlasti i da li po vama vlast uopšte želi da čuje? Ja iz nekog svog iskustva i ranijeg nemam nikakve očekivanja od države i ja ću lično raditi sve da i meni ovde bude bolje i da mislim da svako od nas treba da radi da nam svima bude bolje. Ja sam prošle nedelje javno preko Twittera dobio jedan zanimljiv poziv kao reakcija na tekst koji sam pisao upravo na ovu temu od premijerke Ane Brnabić, koja se zahvalila na tekstu i koja je rekla da bi ona voljela da se sastanemo i da razgovaramo o ovoj temi i da ona veruje da možda vlast ima pogrešan pristup o tome. Ja sam taj poziv prihvatio. Ja nisam ničija, mislim, ni marioneta, niti imam bilo kakav interes da bilo šta dobijemo od ove ili bilo koje druge vlasti, ali mislim da kada nešto napišete, kada govorite, kada zastupate neku ideju i ako neko želi da se sastane sa vama, mislim da je razgovor uvek dobar. Sad, da li ja imam neka očekivanja, nisam siguran, jer ako vlast u poslednjih nekoliko godina ništa nije radila da se ovde uspostavi vladavina prava i pravna država, ja ne verujem da će se jednim razgovorom nešto suštinski promeniti. Ali nas su još i na Fakultetu političkih nauka, još na prvoj godini kod profesora Pavićevića i Vujačića, učili da je dijalog jako važna stvar u jednom društvu i da je razgovor uvek dobar i sa najvećim političkim, ideološkim ili bilo kojim drugim neistomišljenicima. Tako da, vodeći se tim što sam i na fakultetu naučio, sam prihvatio ovaj poziv. Da li će se taj sastanak desiti ili ne, ne znam. Ali mislim da ako zastupate neku ideju, dobro je da vas što veći broj ljudi čuje i da vi imate uticaj na nekoga. Koliko je važno da i građani shvate, malo pre ste pomenuli, dakle, da građani odlaze zbog toga što žele uređenu državu, žele jasne usluge, žele sistem, a to ne dobijaju. Koliko je važno da i građani shvate da upravo, ako ništa drugo, od poreza, jel tako, koji odvajaju od svojih prihoda za funkcionisanje države, zapravo treba da dobiju upravo taj sistem i upravo te usluge. I da li postaju toga svesni? Ja mislim da građani postaju ovde svesni toga i da treba izuzetno da se radi na podizanju svesti građana o tome gde odlazi njihov novac. I da građani zapravo pola godine rade za državu, a pola godine rade za sebe. I da u skladu sa tim moraju da znaju gde svaki dinar iz vašeg novčanika odlazi, da li odlazi u džepove političara, da li odlazi u džepove tabloida koji se finansiraju novcem svih građana, da li odlazi u džepove nekih televizija, ili odlazi u to da vi imate bolji zdravstveni sistem, bolji obrazovni sistem, što danas nije slučaj. Mislim da treba da zagovaramo smanjenje poreza i to i pogotovo i u današnjoj situaciji kada imamo ovakvu krizu da možda treba razmisliti o tome da se smanje porezi i na doprinose, da se i parafiskalni nameti smanje kako bi se
preduzetnicima omogućilo da lakše posluju. To ne mislim samo sad u ovoj kriznoj situaciji, nego mislim generalno da takve stvari mogu samo da doprinesu da imamo i veći broj ljudi koji su zaposleni i prijavljeni, a ne da poslodavci, zato što ne žele da plaćaju porez i doprinose, plaćaju na crno svoje radnike, pa imamo veliku sivu ekonomiju. Tako da mislim da je u svakom društvu dobro da ti nameti, ti porezi budu manji kako bi privreda mogla da radi bolje, a na kraju krajeva i privreda vuče svako društvo napred. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izvolili ovog jutra za naš program. Vuk Velebit, politikolog, ovog jutra komentari su naslove dnevne štampe.